ustalo, uvetelo, prijavi se za kviz sa mnom, da skuvamo remek delo. Komšiluk, komšiluk, potrudi se, bit ćem s tim. Komšiluk, komšiluk, da pobedi baš tvoj tim. Stigo smo do kraja još jedne nedelje. Ova nedelja je zaista proletela. Danas ćemo saznati koji tim ide kući kao nedeljni pobednik. Udobno se smestite jer počinje Komšiluk! Komšiluk, komšiluk. I ostalo je još samo jedno jelo za ovu nedelju, a pripremit će nam ga timovi 1 i 5. U jednoj kuhinji su Vidosavi Vojn, a u drugoj Dibi i Valentina. Da li ste spremni za kuvanje Vojne i Vidosave? Jesmo, jesmo. A kakva je situacija kod dama? Jesmo, jesmo. Dobro, spremni smo. Jedva čekam da vidim šta je Raša smislio i šta je zakuvao. Zato je vreme za odabir jela. Ajde da vidim. Šta si zapržio, zakuvao, pripremio i srčkao danas? Punjene tikvice. Ja sve čekam dalje šta treba. Punjene tikvice. Ti voliš ove punjene tikvice, zar ne? Volim, volim. Dibi, Valentina, kako zvuči? Okej. Da li znaš šta su punjene tikvice? Da, znam. Jesi jela? Da, jesam. Da li si pokušala ti nekada ovo da pripremiš? Iskreno ne. Eto, prvi put. Prvi put imamo čas da probamo punjene tikvice od Dibi i Valentine. Valentina je to već pravila, jela. Dibi jela, nije pravila. Vi, momci? Jeo sam. Jeo sam. Pa nisam. Pa poznata priprema? Pa, otprilike, vjerojatno su jako slično kao i punjene paprike koji su sa mesom, pirinčem i paradajzom. Tako je. Samo što tikvicu malo moramo da izdubimo, ali tako? Moramo papriku da očistimo, tikvicu da izdubimo i mora tu još nešto se uradi s tikvicom, ali neću da ti kažem. Znamo šta pripremamo. Vreme je da se nabave namirnice. Prelazimo na kviz, pa na nabavku. Komšiluk, komšiluk. Tim 5 je odlučio da Dibi ide u nabavku, a Valentina ostaje i odgovara na pitanja. Ovde Vidosav ide u nabavku, a Vojin ostaje da se igramo. Korpe u ruke i pravac supermarket. Kviz može da počne. Hvala. Valentina, molim te, bez tog plašljivog pogleda, bit će sve u redu. Izvini, obećala sam Tina. Tako voliš, možda će ti sad biti lakše. Tina, idemo na pitanja. Prvo pitanje. Navedi jedno povrće čiji je naziv imenica ženskog roda. Paprika. Ta paprika, da. Bravo. Prihvatamo. Navedi jedno voće čiji je naziv muškog roda. Voće koje je muškog roda... Znači... Šta je... Taj! Evo malo ću ti pomognem. Egzotično je voće u pitanju. Mango. Mango, može. Može mango. Ja sam mislio na ananas, na paradajz. To sam očekivao. Ali može i mango. Koje je nacionalno piće Meksika koje se pravi od plave agave? Da li alkoholno? Jeste. Tekila? Bravo, dva tačna odgovora. Koji je glavni sastojak italijanske poslastice tiramisu? Pa nisam sad siguran baš. Ajde, koji? Pa znam da ide kafa, znam da idu piškote. A glavni sastojak, sve to može i bez kafe i bez piškota, ali bez ovoga ne može. Ajde ovako, s obzirom da je to dezert koji si pripremao tri sastojka, ti si rekao dva, prihvatit ću ovaj odgovor. Ali tražili smo odgovor mascarpone, mascarpone sir. Tina, koja evropska država je poznata po proizvodnji parmezana?
i balsamico sirćeta. Italija? Tako je. I poslednje pitanje za tebe. Da li su nalepnice na voću jestive? Ne, nisu jestive. Jestive su vojne, ne preporučuje se da ih jedemo. Dobro. Ali nisu nejestive. Dobro, nisam znao. Ja skidam uvek nalepnice. Okej, skidaj, ali da znaš samo da su jestive. Dobro. Voj nam je dao dva tačna odgovora, a Tina tri. Bravo, Tina! Ovaj put sam razbila sa odgovorima. Dibi i Valentina imaju 100 sekundi za nabavku i 6 namirnica preko osnovnog spiska. Vojn i Vidosav imaju 80 sekundi za nabavku i 3 namirnice preko osnovnog spiska. Ništa drugo ne preostaje nego vreme za nabavku. Nataša, kao uvek spremna, to mi se baš dopada kod tebe. Ništa ja tu ne bih menjala. A vreme za nabavku kreće sad. I vreme kreće sad. Moj prvi kupac, Dibi, dobar dan. Dobar dan. 100 sekundi, moraš brzo, dobro, pravilno da ih potrošiš. Posle kad budemo, sve to kad budeš uzela i 6 namirnica preko, jer je Tina znala odgovore na sva pitanja, ti ćeš meni pokazati neki ples sa obale Slonovače. Ja bih volela da, sad ćemo uskoro, Vidosav, može da krene, upravo. Izvoli, Vidosave. O, dobar dan. Jel treba hvala, da vam pročitam šta vam je na osnovnom spisku, da vam malo pomognem? O, ako želite, slobodno. Tikvice, mleveno meso, crni luk, beli luk, mirođija, brašno, sirće. Mirođija, brašno, sirće, puter, krompir, mleko, kačkavalj. I imaš 3 namirnice preko. Dibi, 6 namirnica preko možeš da uzmeš. Slobodno se posluži u mojoj prodavnici. Da ja nešto učarim, da uzmem neki dinar. Ne zovu mene uzalud. Najbolja komšinica. Dobro, za mene kažu da je dobar komšija, ali za mene kažu da sam najbolja komšinica. Jedan je dobar, a drugo je nešto sasvim kad si najbolji. A to sam ja. Da li privodite kraju vašu kupovinu? Imate još 25 sekundi, uzmite 6 Dibi namirnica preko. Vidosav, neka uzme 3 namirnice preko. Mleko, gde mleko? Mleko uzmite, uzmite sve što treba. Mleko je, odlično, mleko nam treba. Nemojte da se gurate i da se posvađate. Neću, da za sad smo dobri. Ma nismo, mi ništa dobri. Nismo dobri. Još 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ne pipajte ništa, dođite. Opa. Da vidim šta ste uradili. Svašta nešto. Dibi, juče si uzela svašta, a nisi smela. Da. Mada danas 100 sekundi i 6 namirnica preko, jesi danas uzela sve što si želela? Mislim da da, jesam. E, drago mi je. Kako si ti prošao? Super, iskreno meni, ja sam jako zadovoljan. Dobro. Mi ćemo sad u vidu, evo, možemo, ovo je otprilike sa naših prostora, spusti to. Hoće. Tak, znači, kuvanje može da počne, u vidu kola ulazimo, znači, 1, 2, 3, 4. Jedan, posle ti mene učiš ples Slonovače. Ajde. Okay. 1, 2, kuvanje može da počne. Idemo, Dibi, srećno. 1, 2, 3, 4. 1, 2, hop, cup, hop, cup, povedi, Vidosave, povedi, hop, cup. Tako je, Dibi, prati, prati, idemo brzo, prati, idemo svi. Namirnice su tu. A vreme za kuvanje kreće sad. Mirka. Ja da se ubrzamo da što pre krene kuvanje. Jeste, da nam bude super. Ajmo. Ovde je krenulo i lomljenje. Živjeli. Živjeli. Dobro. Ajmo. Imali smo da se kuhinja maltene zapali, aj tako da kažem. Imali smo sad opciju bum, tras. Kraš. Ali dobro, Dibi je, pored onog peha sa vatrom, ipak uspjela da zadivi juče ostale takmičare sa svojim ćuftama, odnosno sa svojim sosom. Obe ste uspjele, nije samo Dibi, ali Dibi je donela tu dodatnu vrednost, uz pomoć afričke note. Kako ste se podelile? Kad dođu komšije, čime ćete ih poslužiti? Pravit ću suklijaš sa ananasom. Voćni suklijaš? Da. Dobro.
Pre neki dan si komentarisala da i vi isto u afričkoj kuhinji imate neku poslasticu koja je slična sutlijašu. Da. Hoćeš to da nam praviš? Iskreno ne, zato što nisam imala tačno sve šta mi treba. A šta je to što ti treba? Mislim, ima kao razliku mleko ko mi treba, to je malo više, kako da kažem to? Masnije. Ne, nije masnije, ali... Biljno mleko. Ali kako se zove, ima, kako se zove, gusto je. A gusto je? Da. Aha, mleko... znam ko je, to je u stvari neutralna pavlaka. Al... To je to. Cream. Da. Evo, ja ću da donesem, ako je to, ti mi reci, može? Važi, može. Važi. Dakle, da vidimo. A osim što se koristi drugo mleko, da li ima još nešto drugačije u pripremi ili ti samo to drugačije mleko treba? Pa iskreno to je isti kako vi kuvate, tako i mi isto kuvamo. Dobro. A kako zovete tu poslasticu? Kako zovete to što napravite? Baka. Baka? De ri. To je na francuskom. Baka de ri. A, baka de ri. Ri. Okay. Na francuskom, dobro. A inače, po originalnom receptu, može bilo koje voće ili ste vi to zamislili danas da služite sa voćem? Pa, iskreno, kod nas ne ostavimo voće, ali sam htjela da probam nešto... Kad već imaš namirnice, preko osnovnog spiska, što da ne. Hajde da ja vidim šta momci rade, gde su momci, šta rade, kako se snalaze, ko šta secka. Momci, kako ste? Šta radite? Evo, otkud vi kod super. Nas? Super. Pa evo malo mi se vratili. Da vidimo šta radite. Da vidimo šta radite, da vam nešto ponudimo, da vas malo ugostimo. Nismo odavno, iskreno. Jeste, baš ste carevi. Pa, trudimo se. Aha, vi imate neku tehniku s tim tikvicama, prokuvate ih. Da, da. Aha, da budu malo mekše. Pa, malo, da, malo, čisto ih omekšamo. Malo, nešto, dobro. A recite mi, jel spremate ovo često kod kuće? Prvi put spremamo. Prvi put. I otuda znate za ovaj trik? Za koji trik? Pa da se prokuva tikvica. Mislim, logično mi je da prokupam jer... Nismo znali. Ne znam da može negde debelo i onda mi je lakše da prokupam. Pro? Prokupam malo, posolim. Nismo znali da je to trik. Ako ovo... tikvice su trde, ja ne volim tikvice ako su trde. To nije. Ovo je neki trik pogotovo jer ako se ja prvi put pokuje. Vidim. Od nas, svašta ćeš ti tu Mirka prvi put da vidiš. Od nas može svašta da se očekuje, to ste već jer vidjeli. Jer kod tako vas da... imamo za zakusku nešto slatko, rekla bi. Možda. A? Jeste. Čim je tu vanilin šećer? Hoće to nešto i da se peče? Pa, prašak za pecivo? Pa ne. Ne? To je slučajno zalutalo. To je slučajno zalutalo. Šta je za zakusku? Dobro. Zakusku salata. Voćna. Tako je. Dobro. A će vam trebati rerna možda da zapečete da. Tikvice ili ne? Malčica će trebati. Rašo, ajde. Hoće ja da uključim? Ma, sve jedno. Ako znaš. Pa mislim, koristio sam. I to u sredini mora. Eto vidiš. To u sredini ti je najbitnije. Pa neće da se pokrene bez toga. Vremeplov. Na maks. Vremeplov. Neka se oni ismeju. Pusti ih prvo da se ismeju. Kod njih je šala, čekaj. Zabava. Mi smo iskreno tim snova. Ili ćemo mi neki tenis? Da. Mirka, sad ovako, pošto Nataša hoće nas... Hoće da me obruka? Neću da te brukam uopšte. Pa tebe da brukam, a mene da ne brukam. Nemoš to tako. Pa vrlo si vešto u ovome. Nisam. Jes da mi čerka je teniski trener, ali dobro. Samo to. E sad, Nataša non stop ima tamo neke igrice u koju sam stavio i nikada nas ne želi da pozove. Daj, pravimo zazubice. Zato ćemo sad i ja. Ovo nešto je najsličnije, na primjer, možda oblik nije padel, nego pickleball. To je nešto što ne znaš, što će biti tek. Ajde. Dobro. 1-0 za Mirku. Kako 1-0 za mene? Bez veze sam ti vratila. Samo moraš da budeš malo nežnija. Znaš, polako. Ajde. Nemoj da se saginješ. Malo nam treba da uvežbamo. Verbalno može. Znaš zašto ovako može... leti levo-desno? Kako? Nije okrugla. Pa nije okrugla. Na ćoškove. Pa na ćoškove. Loptica na ćoškić. Pa to što je nemoguća. 2, 3, jo, Rašo. Ček. Moramo da pređemo. Slobodno ga šuni, hajde. Pa
jedan, ajde. Dva, tri, četiri, Rašo, pet, šest, sedam. Pukla haljina, Rašo! Ispada je telefon. Da stvarno pukla haljina? Jest! I još je nešto puklo. Šta je palo? Kod nas je veselo, ja moram do kraja ovako. Ništa, ne brinite. Mirka, eto i prezgodnima da se desi, da se haljina rašije. Sad mi je mnogo lakše u životu. Kako ste, šta radite? Pratite. Pratite kako se prave punjene tikvice. Kada su bili u nabavci, ja sam pričala sa Dibi. I na kraju smo odigrali jedno kolo, to pretpostavljam da svi znate. Ali da li znate šta je Zaoli? Tradicionalni ples sa obale Slonovače? Klimate glavom, deluje mi kao da znate. Čula sam sam, ali ne znam kako to, kako se igra. Dibi je to juče plesala. Dosta je bitan taj rad nogu, mora brzo ovako da se radi. Sad svi ustanite da probamo. Ajmo. Morate... Ne, to sa zadnjicom, to nije iz tradicionalnog plesa. Znači, brz rad nogu, nemamo baš odgovarajući kostim, treba nam ona maska da nam stave na glavu, puno resa da imamo da se dresa, ali probajte, probajte za, za Oli, za, tako, brzo, brzo, morate, brzo, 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 o, napred, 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 nazad, tako, probajte, probajte, tako, e, sad kad smo se zagrejali i malo razgibali sa tradicionalnim plesom sa obale Slonovače, zapamtite, zove se Zaoli, možda vam to nekad zatreba ako budete učestvovali u nekom kvizu. Prelazimo na olimpijsku disciplinu, pikado, evo, teg me napada, večito me napadaju neke sprave za vežbanje. Ko će prvi? Mogu ja, nije problem. Milane, tri strelice od linije, molim te, iza linije. Ovde. Da, da vidimo. Čekaj da vidimo, samo sekund. A malo da vežbamo? Nema šta da vežbate, imali ste toliko vremena da vežbate. Dvije ispred nos. Može. Ništa. Ništa. Dva ništa i ništa je ništa. I 19. Ali nije... Dva ništa i ništa. Nije očito. 19. Nema veze, to ja ću... Ja sam oči... Ja sam ti čitač bolji nego ovaj za lične karte. Izvolite, Margareta, pamti 19. Izgađala isto. Bože, pomasi. Četvorka, devetka, 20, 7, 9 i 7, 16 i 20, 36. Vera, izvolite. Bože, pomasi. Ajde, kogo treba da pomogne, neka pomogne. Koncentrišite se. Čekaj. Bože, Vera, ne tako nisko. Pa sam rekla da ne umem. Nema veze, sad će Ljubiša u drugoj rundi. Ajde, zamenit ćemo da ne budete baš bez poena. Ajde, Stefane, ti sad. Milan se nije nešto pokazao. Izvoli, spasi situaciju. Iza linije. Dobro. Nemoj da džidaš, što se kaže. 17, 7, 24 i 2 je 26. Iz prethodnog kruga koliko imate poena? 19. To kad se sabere jednako je tačno. 6 i 19. 45. Ja moram i da sabiram. Ajdete, Vera. Ja sad moram. Pa morate, kako? Ja to nikad nisam. Nema veze, za sve postoji prvi put. Izite i ide. Iza linije, Margareta ima dobar rezultat, ne treba vam puno. Lagano smirite ruku, ne zalečite se. Nemojte... Malo više ruka. Ja to ne znam. Nema veze, nikakav problem. Ja ne znam to. Pa nikad nisam znam. Nemojte uopšte da se sekirate, pa ovo je samo igra. Ljubiša, da vidim vas. Iza linije. Bravo, Ljubiša, idemo dalje. Bravo. Bravo, Ljubiša ima 19 i 7 i 3 je 29. Idemo, treća runda. Pokupi mi, molim te, ove, izvini. Treća runda. Fino koncentrisano, hvala. Fino koncentrisano. 20, bravo. O, bravo, bravo. 1, bravo. I 11, to je 32. I 45. 67, nemoj da... Izvinjavam se. Ne, ti, pa moraš ti sad, već da se me... Pa moraš. Aha, dobro. Dobro, nije loše. Tri, trojka.
idemo još jedan, ništa ne brinite, sve ja pamtim, sve ja računam. Jel mora isti, ne mora? Ne mora, kako hoćete, ko želi. Nemojte da se... Da, nemojte da se svađate, samo opušteno, polako. Nije važno. Polako, polako. Evo, trojkica. Bravo. I 12. 15. I 29. Sad ću da vam kažem ovako. Vas dvojica imate ukupno 77. Vas dve 39. 44. Vidite da niste najgori. Vi dobijate nagradni poen. Hvala. Aha, Nataša je sve istražila. Nacionalni ples. Da. Obale Slonovače, izvolite. Zaoli. Da. Šta rade ovaj... Momci. Momci! To se Oji, Lale. Čekaj, šta je ovo? Lađo se stavio majonez u ovaj uvoć. Nije majonez. Čuti, reci da jeste. Jeste, sorry, da. Valja malo, da probate malo egzotičnu. Ovo je egzotična ruska salata. Da. Egzotična olivije salata. Pa, zeleno mu je krastavac. Peršun. Kakav peršun? Stvarno? Šalic, kiwi, kiwi. Nisam videla da imaju kiwi. Kiwi. Našli smo ga, nismo nimi znali. Da li su se te tikvice obarile? Da, da, da. Tikvice su mua. Provere obarene. Kakve su tikvice? Mua. Pa neki sir vi imate. Da. Svega ima. I što hoćemo i što nećemo. Svašta nešto oni kombinuju. Svašta, svašta kombinuju. Baš svašta. Jako volimo da eksperimentišemo. Gde ste vi pošli da sednete? Ne, nema sedenja. Na noge lagane, ajde. Ajmo Zaoli da vidim. Ako može s Natašom, može i sa nama. Ajmo Zaoli, da vidimo. Četiri sad. Naravno. Ajmo, Stefane, ajmo, veselo. To je to? To je to. Zaoli. Dobro. I šta kažete vi za ovaj ples? Ja sam očarana. Ovo je zamaranje na sitno. Da. Na sitno. E, ja moram pažljivo, imala sam nezgodu sa haljinom. Da, da, da se dešavaju nezgode. Ne, nego smo igrali, kako se to zove? Zaoli, a ne. Igrali smo plažni tenis. Plažni tenis. Gledali smo, gledali smo. Sa daskama za sad. Šta se desilo sa haljinom? Jeste, napravio lopticu. Šta se nije desilo? Se desilo nešto? Ništa. Ništa. Ja, mi nismo onaj ča-ča-ča odradili sa... Kad sam se setila, to smo ti i ja nešto pokušali. Dobro, rekli ste nam da dobro to ide. Možete pozovite nas još jedan dan da dođemo pa da nastavimo. Ako prođete dalje, igramo ča-ča-ča. Ča-ča-ča. Danas smo loše, ali juče smo bili dobri. Dobro, dobro. Margareta. A zavisi onaj ko brka ča i će. Pa to je onda non-stop ča-ča-ča. Može ča-ča-ča. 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 Ča-ča, možete ča-ča. Dobro vi meni došli. O, dobro ste nas se sretili. Izvolite. Ovo je posebno voćna salata sa majonezom. Pa ko šta uhvati? Sa majonezom i malo krastavac imati, pomorante, banane. Kiselo, jes. E, pa dobro. Da, da, pošto ovde ima samo banana i pomoranđa, a ovde ima kiwi, ananas. Ajde, izvolite, pa koji uhvatite? Jo! Baš ti je suđena ta haljina danas. Vreme da ja krenem kući. Hvala vam na pažnji. Drago mi je bilo da se družim sa vama. Upoznala sam neke nove ljude. Neke divne ljude. Šta god da se desi sa haljinom, šta god da obučite, vi ste jedna prelepa žena. Džaba, hvala vam, ali džaba. Evo sad sam tako pobesnela na sebe. Mirka, nemoj da besniš na sebe. Ali ne samo lepota, vi prosto zračite. Ne, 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 ne. Mirka. Hvala vam na komplimentu, ali ja sam toliko besa sad trenutno na sebe. Majka četvoro dece. Majka četvoro dece, lepo ste rekli. A ovako se glupira. Eto, vidite. Lepo ste mi sve rekli. Tako treba. Ostavi to tu, samo pazi na ovo da se... Jo, Rašo, nestaj mi ti na muku sada, molim te, bit ćeš kriv. Pa zar nisam već kriv? Ajde. Opa! Meni je ovo odlično. Meni je leglo. A ovo mi je baš leglo. I meni je ovo baš leglo. Ovako. Margareta, šta kažete? Da, ne, suzdržani? Da, da. Da. Ja sam da. Dobro. Da. Stefan kaže da. Da. Vera kaže... Da, da, da. Da, da, da. Dobro.
Ajde, ajde Mirka, idemo. Rašo, molim ovdje te. Imamo tri, da. Jao, kako me nervira. Da li je moguće da mi je Hrana tebe ovako, ispala na pod? Sad ću ti ja pokriti. Jao. Discipana, isplekana. Prvo, ajde. Nisam isplekana. To sam sredila. Dobro, drugo. Druga stvar, žalosno mi je što mi je hrana pala na pod. To me tako iznervirao sad. Tak, zašto sedite? Izvolite, ustanite. Tako je. Zaoli. Zaoli. Zaoli, kreće da vidimo. Sad, da vidimo, ajde. Kako? Sitno, sitno, sitno. Sitno, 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 sitno. Ha, izvinjavam. Može se. Može ovo. Bibi, mi malo gledamo da ti umorimo goste, da budu gladniji i zadovoljniji. Da. A ko će ono? Ajmo Bibi, malo i ti. Ajde Bibi, brže! Zvolite, sedite, ja ne prilazim ni hrani, ni ne sedam, ništa ne radim. Mirka, ako sad izađemo napolje, slušaj. Ako sad izađemo napolje, pada kiša. To znači da smo i prizvali. Meni samo još to fali. Što? Aha, ček, ček. Ovo je nešto na afrički način. Čisto da znate. Pa to je na njihov način, ali koliko ja vidim, ovaj pirinač nije baš dobro kup. Aha. Al dente, što bi rekli Italijani, jel' tako? Da. Da li vam se dopala zakuska? Pa da, ne, ili je suzdržani? Pa ja bih bio suzdržan. Afrički sotlijaš nije po mom ukusu. Dobro. Vera? Pa meni samo da je malo slađe. Čovako nije loše, ali... Da, ne, suzdržani. Pa ja... Ajde, da, daću. Da. U, baš vam je to da ubedljivo. Kao da bi se svaki dan to izgledali. Molim lepo, da je da, Mirka. U redu, da. Milane? Pa pirinač nije dovoljno kuvan. Po mom ukusu fali malo aranžmana i nekako fali mi malo slasti. Tako da ja moram biti surovo iskren i moram da budem protiv. Naravno, naravno. U ovom stanu je jedan gost bio protiv, jedan suzdržan i jedan, odnosno treći, za. Dobro. U drugom stanu imamo tri da. Tako da je jasno da je današnji bolji domaćin tim broj jedan. Vidosav i Vojin. Aplauz za njih dvojicu. Njih dvojica dobijaju dnevnu nagradu od 10.000 dinara i dodatni bot. Imate još minut i 50. Minut, morate to i to servirati, jel? Samo sti snimaj. Ono što nije servirano, kao da nije ni pripremljeno. Aha. E, sada te vidim koliko si brz. Sada. Minut i po. Ne, sad ću... Mirka, idem ja sad njega da snimam. Ajde, ajde. Hvala. E, ajde, predstavi se malo kod nas u kameru. Ko si ti, šta si ti? Dobar dan, kako? A jesi počeo snimati? Naravno sam počeo, pričaj. Počeo, pričaj. Dobro, došli u moju kuhinju. Nadam se da ćete biti raspoloženi da probate novo jelo. Još minut i sada idemo na sekunde, 59. Kod Brane za novu godinu, jako mi se sviđa, ima jako dobar. Sada viš, kreći. Ajmo, šta nije servirano. Mirka, što nije servirano, šta? Kao da nije ni pripremljeno. Tako. Molim lepo, devojke su servirale. Dvije sekundi. Ajde, ajde, da vidim koliko si brz. Da vidimo da li ste vi brzi na taj. Nemoj da ti ispadne kao meni. Nadam se da neće. Ajde, još. Da dušu ti 20 sekundi. Ajde. Oho, idemo. Jao, raspade se. Idemo. Pa ja mogu. Mirka, da li ja mogu da radim ovo? Imamo još. Još 10. Kaže, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Digni rukice, gotovo. Gotovo. U zadnjoj sekundi. Lagao, niste s njih pomoći. I u posljednjoj sekundi, bukvalno u posljednjoj sekundi, Vidosav i Vojin su uspjeli da serviraju svoje jelo. I što je najbitnije, sve je servirano, a mi smo spremni za degustaciju. Komšilu.
Dim broj 2, Vera i Margareta. Prijetno. Hvala. Vaša poslednja degustacija za ovu nedelju. Uživajte. Pa ne snimaš sad, a? Pa sad ne snimaš, a? Ne smem, rekli su mi da sklonim telefon. Pametno. Na svaki slučaj. Kakav ti je snimak, dobro su ti rekli. Oni su to rekli zbog tebe, u stvari. Da. Rekli su zbog snimka. Snimka si ne sramati. Boga mi, Vera, po vašem izrazu lica... Gurko. Dobro, ništa, nemojte. Ne znam šta je to. Ovo je devo prepaljeno previše. Ajde da probam ovo. Samo da probaju. Ovo je ukusnije. Vera, da li ste probali oba jela? Jesam, da. Slušam, izvolite. Da vam kažem nešto, ja... Inače, kad pravim te tikvice, ja ih pravim u sosu, onako. Kao i uglavnom 99% stanovništva, dobra? Da. Ovako ne pravim. Ali, pošto mi je ovo ponuđeno, ja ću sada odredim po ukusu. Znači. Naravno, naravno. Meni se ovo više sviđa. Tebi? Pa ja sam navikla na tradicionalno punjene tikvice, ali ako ćemo ovo kao jednu vrstu inovacije u noviteti, onda bi je zabrala. Dobro, dakle, vas dve ste saglasne da vaš bod ide Bidosavu i Vojinu, timu broj 1. Hvala. Hvala. Mirka? Tim broj 3. Stefan i Milan. Nećete opet neki ples prejela? Ne, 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 neću. Da ogladnite, onda prijetno. Hvala. O, kao jedan odgovarate. Sve radimo kao jedan. Sviđa. To je to. Šta bi, Stefane, sve? A ništa, ništa, sve i ništa. Sve i ništa. Tvoj dan ko moj danas. Sve ide, ali ništa ne ide. Od prilike. Pire, ste probali? Jes. Molim te. Da ne kaži da nismo. Nešto se ne da, ta tikvica. Boga mi, teško. Jel dišete, devojke? Ne baš. Ne. Ko će prvi da svoj komentar? Biću surovo iskren, što mi je jako žao. Ovo jelo je previše zapečeno. I servirano je u plitkom tanjiru. Što se tiče ukusa, ovo jelo nosi pobedu, tako da svoj bod moram dati ovom jelu. Znači ti smatraš da su Vojin i Vidosav bolje pripremili svoje jelo? Pa, ako je ovo jelo njihovo, da. Da. Stefane? Da, isto, takođe, slažem se. Dobro, dakle, saglasni ste da, da vaš bod ide Vojinu i Vidosavu. Naravno. Tako je. Timu broj 1. Hvala vam. Rašo? Tim broj 4, Ljubiša i Vera. Prijatno. Hvala. Došlo je vreme i za vas da degustirate, da kažete koje jelo je bolje i zašto. Naravno. Kiselo mleko nije loše. Dobro. Jedno jelo ste probali. Ljubiša, šta kažete? Koje jelo je bolje? Bolja vam je tikvica koju su pripremili Vidosav i Vojin. Dobro, Vera, šta vi kažete? Slažem se. Slažete se. Malo je ove... Improvizacija, ali je ukus bolji. Jeste. Da, on mi je malo živo. Živa? Da. Dobro. Ne znam, tikviče... Dobro. Slažete se da. Povodom ovog jela, tako da vaš glas, odnosno bod, ide Vojinu i Vidosavu. Tako je. Timu broj 1. Hvala vam.
A sada je vreme da Mirka i ja degustiramo. Mirka! Jel nešto primećuješ? Pa mislim... Ajde, ja evo. Ne, ja uvek najgore prođem. Pa dobro. Uvek mi zapadne poslednja porcija koju su jedva sastavili. Ajde, neka to bude ono treće što treba da se desi danas i da ostanemo na tome. Može? Može, dogovoreno. Eto, gotovo. Dogovoreno, prijatno. Gotovo si sa malerom. Sorry, čekaj, prvo da probamo. Viš kako ovako malo nezgodno da se... Pa jeste. Nema šta da poveže ovaj fil, je li tako? Pa ispada. Ja da pokušam da uhvatim i mešlitikicu. Spakuje, spakuje. Probao sam oba jela i nažalost, moram reći da ni jedno ni drugo jelo nije bilo na visini zadatka. Nije ispoštovano. Nije ispoštovana procedura, recept. Punjene tikvice svi ste jeli barem 5 puta u životu. Pričamo, da kažemo, nekom klasičnom kućnom jelu. Tikvica, odnosno ovaj fil, mora da bude kompaktan, dakle s nečim da se poveže. Ovde nema sosa, mirođije takođe, jednostavno neka bleda kopija originalnog recepta. Ali kao što sam rekao, bod moram da dam. Tako da ću se voditi isključivo ukusom. Nemam čime drugim da se vodim. Moj glas ide za Vojina i Vidosova. Mirka, oni zaista imaju sreće. Meni je jako žao što je ovo sve ovako ispalo. Zato što je ovo tako jedno lepo, lagano, ukusno jelo. I moramo reći jednostavno, izvini što te prekidam, jednostavno za pripremu. I da se pripremi i kad se pojede se čovek lagano osjeća. Što se tiče ove tikvice koje ste vas dve spremale, ona je gork. Baš je gork. Ja sam evo 3-4 zaloga je uzela i gorka mi. Tako da niti mogu da dam poen ovom tanjiru, niti ovom, a moram nekom. Eto, dajem svoj glas za Vidosava i Vojna, samo zato što nije gorko. Nas dvoje smo glasali, a ubrzo ćemo saznati ko je ovonedeljni pobednik. Nedelja kuvanja je brzo prošla, imali smo plesove, pevanje, pehove, spremanje jela, drugarstvo, druženje, svašta nešto, divna grupa ljudi. Zaista smo uživali sa vama i hvala vam što ste bili sa nama. Hvala i vama. Nažalost, pobednik je samo jedan. Sada ćemo saznati kakvo je stanje na tabeli. Koja je ozbiljnost? Molim, znam je i da budem i ozbiljan kad treba. Vidosav i Vojin 8 poena. Margareta i Vera 9, Stefan i Milan 8, Ljubiša i Vera 5, Valentina i Dibi 5. Što znači da je ovo nedeljni pobednik tim broj 2, odnosno Margareta i Vera. Jedan veliki aplauz. Tim broj 3. Tim broj 4 i tim broj 1 nastavljaju dalje. Dok se Margareta i Vera plasiraju direktno u polufinale. Kao što ste videli na rang listi, dva tima su se našla na dnu tabele sa istim brojem poena. To su Dibi i Valentina i Ljubiša i Vera. Ipak, morali smo da presudimo na sledeći način.
Tim koji je dobio više bodova, isključivo zahvaljujući glavnom jelu, zauzima četvrto mesto. Dok peto mesto zauzima tim koji je svoje bodove dobio uz pomoć kućnog saveta, nažalost. Tako da su se na petom mestu našle Dibi i Valentina. Dame, imat ćete šansu da se vratite kroz baraž, ali za sad se rastajemo. Hvala vam puno, bile ste divne. Svi ste bili divni i hvala vam još jednom. Hvala vam. Hvala. A vi nastavite da nas gledate. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno. Tina, Dibi, na petom ste mestu, ali to ne znači ništa. Zato što sam ja žena velikog srca, pružit ću vam još jednu šansu da se vratite u takmičenje kao petoplasirani. Imate pravo da učestvujete u igri gde je potrebno za 24 sekunde da mi donesete namirnice u količini od 2024 grama. Znači, možete da birate bilo šta iz prodavnice, samo je bitno da budete što približni cifri od 2024 grama. Vaše vreme kreće sad. Ja mogu sve isto? Možeš šta god hoćeš, samo je bitno da bude 2024 grama za 24 sekunde. A ja kao stari kompjuter znam tačno koliko je 24 sekunde. To meni ne mora niko da izmeri jer ja pratim i znam koliko. Znači, ti si izabrala ovo i to je to. Da. Dobro, vreme još nije isteklo, ali evo, merimo. Samo da upalim vagu. 545 plus 530 plus, čekaj, čekaj, 517. Vidiš, nije svaka kesa ista. Ali on je činio. Plus, činija je nula. Plus 524. I plus 11. Vaš rezultat je 2127 grama, što uopšte nije loš rezultat, ali kada se završi ceo baražni ciklus, onda ćemo znati ko se od takmičara na ovaj način vraća u borbu za glavnu nagradu od 1.000.000 dinara. Hvala vam što ste učestvovali, hvala vam što ste kuvale sa nama. Nadam se da pored nekog plesa koji sam morala sama da naučim sa Obale Slonovače, da će biti prilika da me naučiš i neko vaše nacionalno jelo da napravim. Hvala vam. Hvala vam. A vi gledajte nas svakog radnog dana u isto vreme na istom mestu. Komšilu, komšilu, potrudi se, bićem svim.